Nastavljamo sa lekcijama iz diferencijalnih jednačina. U ovoj lekciji ćemo rešavati jednačine totalnog diferencijala. Potrebno je da ispitamo da li je ova jednačina tačna, odnosno da li je dobro definisana. U slučaju da je tačna, odnosno dobro definisana, potrebno je da rešimo tu jednačinu, dakle da nađemo opšte rešenja. E sad, ovde mi imamo neku jednačinu. Bukvalno kad vi imate neku jednačinu oblika neko m, koje je od promenljivih x, y, dx i imate n takođe od promenljivih x, y, dy da je jednako nuli. Prvo, da bi to bila jednačina totalnog diferencijala, odnosno da bi bila dobro definisana, mi proverimo da li važi kada ja uzmem ovo m i kada tražim njegov izvod po y, treba da bude jednako n-u kome tražim izvod po x. To je uslov da bi ova jednačina bila definisana, odnosno da bi jednačina bila tačna. Druga stvar, kako rešavamo mi sada ovu jednačinu u totalnom diferencijalu? Ovu jednačinu rešavamo po opštoj formuli da je integral od m dx plus integral od n minus izvod po y od integrala m dx, pa sve to, ajde ove zagrade spoljašnje mogu da napišem da budu srednje, dy treba bude jednako nekoj konstanti c. Ovo je dakle opšti oblik, odnosno formula za rešavanje jednačine u totalnom diferencijalu, pri čemu ovaj drugi integral, s obzirom da je komplikovan, možemo da označimo sa nekim drugim slovom, recimo bit će g od y, pošto će se dobijati nešto po promenljivoj y. Ajmo sada kod ovog zadatka prvo da vidimo da li je dobro definisana. Znači, ajmo da vidimo čemu je jednako m od x, y u ovom zadatku. M od x, y u ovom zadatku je y minus x na treći. Pa sada tražimo taj izvod po y, znači čemu je jednako kada tražimo izvod od ovoga po y. Izvod od y je 1 minus izvod od x na treći. To je bukvalno sad x na treće kao neka konstanta. To će biti jednako nuli, jer izvod od konstante je jednak nuli i to je jednako 1. A šta je recimo n od x, y u ovom zadatku? Pa to je zapravo ovo ovde, dakle bit će x plus y na treći. Sad to tražimo od njega parcijalni izvod po x. Znači tražimo izvod po x od x plus y na treći. To je dalje jednako. Izvod od x-a će biti jednako 1 plus izvod od y na treći će biti jednako 0 jer je to konstanti. To je opet jednako jedinici. Dakle, ova dva su jednaka jedinici i oni su jednaki. Dakle, dm po dy jednako dn, dm po dy jednako dn po dx jer je to jednako 1, tako da je ova jednačina dobro definisana. Ajmo sada to da rešimo. Dakle, ajmo sada da rešimo ovu jednačinu, dakle uzet ćemo sada za početak da nađemo ovo g od y. G od y će biti jednako integralu od n minus d po dy od integralu od m dx pa sve to dy. E, ajmo da vidimo čemu je to sada dalje jednako, ajde pisat ću u produžetku integralu od n. Šta je nama n? N je nama x plus y na treći minus integral od m, m nam je y minus x na treći dx, pa onda ćemo da nađemo izvod po y od toga i na kraju sve to dy. To je dalje jednako integralu od x plus y na treći minus, sad integralimo po x, znači integral od y će zapravo biti xy, minus integral od x na treći je x na četvrti četvrtine i sad trebamo nađemo izvod od toga po y, pa na kraju da to integralimo. To je dalje jednako integral od x plus y na treći, ovde tražimo izvod po y, to će biti samo minus x, jer izvod od ovog y je jednak jedinici, a ovo x smatramo kao konstantu, dakle to je bukvalno kao ovako u zagradi da smo imali x puta 1 minus, a izvod od ovoga po y je jednako nuli, jer je to da kažemo konstanta, ali ja sad neću to ništa da pišem, nego ćemo da se vratimo samo ovako da je to jednako
x, zatvorimo zagradu pa tražimo integral po dy, odnosno to je sada dalje jednako integralu od ovo x i ovo x možemo skratimo i ostaće da je to integral od y na treći dy, a to je jednako y na četvrti četvrtine. I sad opšte naše rješenje je integral od m dx plus ovo g od y, odnosno to je dalje jednako integral od m, m je y minus x na treći dx plus, a za ovo smo g y smo našli dy na četvrti četvrtina, to je dalje jednako, ovo tražimo, to treba bude jednako konstanti c, tražimo integral od ovoga, integral od y po promjenjivo x je zapravo xy, integral od x na treći, x na četvrti četvrtina i plus y na četvrti četvrtina da je jednako c. Mi možemo stavljamo da je to neka, ovako da kažemo, promjenjiva c1, pa ćemo celu jednačinu da pomnožimo sa 4, dobit ćemo 4xy minus x na četvrti plus y na četvrti da je jednako 4 puta c1, neću staviti da je to slovo c, znači neko 4 puta c1 će nam biti nova konstanta c i ovim smo dobili opšte rešenje ove diferencijalne jednačine. Ajmo sada da rešimo sljedeću jednačinu totalnog diferencijala. Potrebno opet da ispitamo da li je ova jednačina tačna, odnosno dobro definisana, i ako jeste da rešimo tu jednačinu. Dakle, opet ova prva zagrada ovdje nam je m od xy, a ova druga zagrada nam je n od xy. Da bismo provjerili da je ona tačno definisana, tražimo parcijalni izvod od m po y, znači to uzimamo da vidimo čemu je jednako ovo m po y, dakle bukvalno tražimo izvod od kosinus y plus y kosinus x po izvodu y, to je dalje jednako izvod od kosinus y je minus sinus y plus izvod od y kosinus x, ovo tretirate kao konstantu, kao neki broj, to bukvalno samo prepišete, a izvod od y je jednak jedinici, tako da to nećemo da pišemo, znači to je minus sinus y plus kosinus x. Ajmo sada da nađemo dn po, sada imamo dn po dx, znači tražimo izvod po x od ovog sinus x minus x sinus y, to je dalje jednako izvod od sinus x je kosinus x minus izvod od x je 1, to jedinicu ne moramo pišemo i ovako imamo sinus y. Dakle, potrebno je da vidimo da li je dm po dy jednako dn po dx. Bukvalno oba ova su jednaka kosinus x minus sinus y. Znači, samo na ova dva kad zamenimo mesto dobijemo da su isti, tako da je ova jednačina dobro definisana. Sad je potrebno da nađemo opšte rešenje ove jednačine. Opšte rešenje ove jednačine se dobija tako što nađemo integral od m dx plus, plus g od y. Rekli smo da je g od y, ovo treba bude jednako nekoj konstanti c, a rekli smo da je g od y jednako integralu od n minus izvodu po y od integrala od m dx i sve to dy. Ajmo da vidimo čemu je to jednako, znači to će biti jednako integralu od sinus x minus x sinus y minus izvod po y od integrala od kosinus y plus y kosinus x dx, pa znači to tražimo izvod po y i dy, to je dalje jednako integralu od sinus x minus x sinus y minus integral od, sad integralimo po x, znači integral od kosinus y je x kosinus y, pošto ovo smatramo kao neku konstantu, a izvod od konstante, integral od konstante je konstanta puta x, ako radimo po promjenjivoj x, pa imamo plus, opet ovo je konstanta, to samo prepišemo, tražimo integral od kosinus x, integral od kosinus x je tablični i to je jednako sinus x. I sad je potrebno da nađemo izvod od toga po y i na kraju posljedi da integralimo. Dakle, imat ćemo da je integral od sinus x minus x sinus y minus, ajmo tražimo izvod po y, dakle sad je nama x konstanta, tražimo izvod od kosinusa je minus sinus, dakle bit će minus sinus y i puta x
plus ovde ovo kao konstanta, znači tražimo bukvalno samo izvod od y, izvod od y je 1, dakle prepišemo sinus x i dy. To je sada dalje jednako integralu od sinus x minus x sinus y. Oslobađamo se zagrade, ovo minus i minus će dati plus, dakle bit će plus x sinus y, a ovaj minus i ovaj plus će nam dati minus, pa će to biti minus sinus x dy, to je dalje jednako integralu od, poništimo sinus x i sinus x, minus sinus y plus sinus y je ostane integral od 0 dy, integral od 0 dy je 0. I sad kad vratimo da dobijemo naše opšte rešenje, znači trebamo da ubacimo u ovu opštu formulu integral od m dx plus gy da je jednako c, imat ćemo da je integral od, rekli smo za m da je, samo da se vratimo malo nazad, kosinus y plus y kosinus x, tražimo integral od toga dx, a za gy smo rekli da je jednako nuli, dakle bit će plus nula, to treba bude jednako nekoj konstanti c, znači integral od kosinus y, ali po promenljivu x, znači ovo je kao konstanta, pa će to biti integral x kosinus y plus, ovo je sad y ova konstanta, prepišemo to y, tražimo integral od kosinusa, integral od kosinusa je sinus x i to treba da bude jednako c. Dakle, dobili smo opšte rešenje x kosinus y plus y sinus x da je jednako c. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav!